Život na srpskom. Dobar dan, ovo je Život na srpskom. Ja sam Ana Kalaba, a moj gost danas je Dušan Jurić, psiholog i astrolog. Zdravo, Dušane. Zdravo, Ana. Odmah da te pitam, psihologija i astrologija, gde se susreću u tvom slučaju? Mislim da je to jedna bezobalna tema, ali pokušat ću da što nekako, možda u stvari što opštije priđem tome. Mislim da neko, psihologija je jedna zapravo jako kratka tekovina. I mi sad imamo percepciju da su Freud i razni drugi ljudi to doneli mnogo davno, ali to je ono prošli vek i neki tragovi u veku pre toga, što je za jedno cijelo vreme, vrlo mali period. Sama psihologija često, baš zato što kao za mnoge nije nauka, nego je multidisciplinarna, nailazi na taj izazov da se jako strogo definiše, a svi znamo da je nekako dušu jako teško opojmiti i, kako bih rekao, standardizovati. I mnoga znanja koje postoje u psihologiji su derivat astrologije. I naravno tu postoji neki spoj personalnog, interpersonalnog i tog nekog transpersonalnog, što bi bila astrologija. I nije novina da prosto se psiholozi služe astrologijom, taj neki, da kažemo, onako tabloidni više primjer je Junga, on ima mnogo drugih, recimo, psihoanalitičara, recimo François Dolto, ko može bude poznat u onim žutim knjigama, u ovaj, knjižarama, žutim u smislu ne tabloidnim, nego taj izdanje, da ne imenuje, ovaj, koji su mnogo polagali na to da prestanemo sa stalnom psihologizacijom čoveka, u smislu da imamo problem i ga nekako opojmimo i onda ga žvaćemo nazad u telo i u biće. Ove, i predlagali su taj izlazak iz onoga što je neka datost do koje dobijemo od roditelja, od vaspitanja i tako. I to bi značilo, dakle, možda neka granica između psihologije i astrologije bi bilo da se psihologijom zapravo vršimo introspekciju i pristupamo na osnovu onoga što imamo tu, ono što ću ja reći, što ćeš mi ti vratiti, dok je astrologija neki pokušaj da nakon nekog iskustva i opojmljivanja istog, prosto idemo nekako dalje i prosto počinjemo da uzimamo energiju iz nečega što nismo mi. Ti taj odnos ubacuješ i pop kulturu i medicinu čak, i evo sad kad sam te najavila, onda su kao koleginice skočile, ja, on dolazi, pa on to radi potpuno drugačije. Čime se trenutno baviš? Šta su ti trenutno? Da, pa mislim da to, eto i ta to pop kultura, mnogi kažu kao camp pristup astrologije, više taj vizualni moj na tom Instagramu i ti kolaži koje ja pravim, zato što nekako mislim da je to baš kolažiranje jako dobar način da predstavimo 100 nekih simbola istovremeno. Mislim da je to baš bogato onako značenjima, ne znam, i nekome igra je u pitanju i to mi je možda i najdraži. A sad nekako kao astrolog čime se bavim i kao psiholog teško razgraničiti, jer savjetovanje uvek podrazumeva oba procesa i nekako zavisno. Mislim da je mnogo važno nekako razumeti da psihologija nije ništa što nas udaljava od realnosti, to je astrologija. U smislu, ako mi to pokušamo da nekako elopujemo u neke simbole, mi ćemo jako snažno pasti nazad na zemlju. ali je upravo pristup takav da sa nekim ljudima je bitno vesti taj psihološko tkivo, u smislu rešiti neke probleme koji su već tu. A neko, recimo, tu je, na primjer, možda trauma dobar primjer. Neko ko doživi, iskusi traumu ili neki gubitak, ili prosto ima neku veliku promenu životnu, obično se ne vraća u psihu na način ja, moja majka, ja, moj partner, nego negde ja i nešto što je više značajnije od mene. Kao da ide put svoje darme, odnosno istine i tako. I mislim da je tu taj neki, kako da kažem, ta neka niša koja je jako zanimljiva i nju prepoznat je već prilično dovoljno za to da se odredi sa čim se tu radi. Da li sa problemom koji je ovde ili sa nekim koji treba dovesti u svest. Tako da moj rad se sastoji iz rada sa klijentima, iz možda još veće strasti, to je istraživanja koje negde spaja psihologiju i nešto je bila neka metrika. I radim na prilično velikim uzorcima kako bi ispitao neke složene poremeće i fenomene. Ja to zovem health astrology. I prosto to me jako uzbuđuje, jer mislim da daje neverovatne uvide. I prosto mi je divno što se na nekom mom prilično kratkom putu desilo, spojim se ljudima koji se time bave iz nekih drugih branši. A tek i na primer
recimo, radio sam istraživanje, ja mislim, jedno od prvih istraživanja je bila Alzheimerova bolest i dobio sam stvarno nekako, mislim da možda za ovaj format je sad glupo pričati o tome šta su tu uzroci, prosto ljudi bi svašta pomislio, postoje neke kao određeni znak je to i to, ali da, u smislu neki delovi zodijaka mnogo štrče značajno u odnosu na druge, što ima svoju potporu. I, na primjer, isti broj faktora koje sam tu našao, našla istraživačica iz Australije, koja je pročitala moj članak, a ona se pritom bavi neuronaukama. Povezali smo se i prosto u vezi sam sa tim univerzitetom i nekako pokušavam da, da to stavim na, bez ikakvog nekog akademskog ono, ega. Mislim da je strašno korisno da te stvari povezuju, a ne da budu nekako samo tako skrivene i iz zatvornih vrata. Ali tu je niz, ne znam koliko sad tu neko ljudima interesantno, ali istraživao sam recimo suicid, šta je još tu bilo, heroinsku zavisnost i prosto nailazim na neke zakonitosti koje prosto mislim da mogu da budu jako praktično primenjive i da budu onako dobar neki tool i alat u tim procesu savjetovanja. A čekaj, na osnovu natalnih karata? Da. Jel? Da. I prosto, evo, na primjer, ovo su tri neko onako kapitalne istraživanja sa baš velikim uzorkom. U svakome postoje zakonitosti. To ne znači zakonitost nešto uzročno posledično, već prosto razumevanjem koji deo neba negde štrči, mi možemo da razumemo zašto se to dešava. Kako to prevenirati. Tako da to mi je, eto, to mi je jedna od većih strasti. I pišem prosto mesečne horoskope za jedan portal i trudim se da to bude što manje direktivno, čak se i tu trudim da nekako se to ipak radi o buđenju nekih istina, a ne o, o nekim fatalističkim scenarijima koji, nažalost, u svetu uvek ima, tako da... Evo, sad si pomenuo dnevni horoskop i, i napravio mi uvertiru za sledeće pitanje s kojim sam oprezna. Šta misliš o dnevnim horoskopima i koliko to ima smisla čitati? Mislim, ja znam i mnogo ljudi koji su u fazonu ne veruju u astrologiju, pa i, mislim, i ja sama pročitam uvek dnevni horoskop i onako čisto da vidim šta će da se desi. Opet, s druge strane, znam i ljude koji su izmišljali te horoskope, pa su se opet dešavale stvari. Mm-hmm. Jer ljudi... Jasno. Pa i nekako ovako, kada razmišliš, ti što god da napišeš, vrlo verovatno da tako neke onako stvari, čak i u tih katastrofičnih do pozitivnih će se zapravo i desiti. Mm-hmm. Ali ono što je možda važnije razumeti da mi ne možemo da fejkujemo realnost. I prosto posao astrologa je da to nekako, ja nešto mi danas ta reč, utka veze, da jednostavno izvuče neki najbolji, kako da kažem, najbolju meru istine o tome, samim tim ako se neko time služi, da sebi proveri koliko to njemu leži, to je okej. Okay. Ali ja i u savjetovanju nešto ne pribegao, nego mislim da je sumano to da klijent radi nešto što njemu potpuno van iskustva. I samim tim, ako to pomaže u toj odluci da dobar rezultat, naravno što da ne. Prosto šta je dnevna astrologija? To su, verovatno, mislim da je to tekovina zapadne tropical astrologije, naravno da Đotiš može isto to da radi, ne pravimo uopšte nikakvu kao vrednostnu razliku, sad ovo Indija, ovo nije, nego u smislu, najčešće su to westerners koji gledaju tranzite i onda kao sad je povoljno za ovo, sad je za ono, ali mi tu gubimo celovitost u smislu, mi ne znamo, našu kartu u tom trenutku, gde to pada, šta se tu dešava, ali prosto da, ono, whatever works, samo što neke stvari rade dugoročno, neke stvari nekako, samo da ne krpimo anksioznost i samo da ne gledamo to iz straha. Rekao bih da je to dobar način da prestanemo konačno se plašimo astrologije. Sad kad si pomenuo Đotiš, mislim da je dobar trenutak da objasniš švedsku astrologiju i po čemu se ona razlikuje u odnosu na zapadnu. Pa pokušat ću da nekako to, ako je bila neka grimasa, nije tebi, nego u smislu sumiram kako to može da se ono sabije i sublimira. Osnovna razlika, sad možda onako minut dosade, je u tome što se drugačije gleda na vrijeme i uopšte kako se mere aspekti, tranziti, kako računamo vrijeme, rekao bih. Svjetska astrologija bazira se na fiksnim zvezdama i prate se zvezde. Zapadne mnogo više sezone, kako se sunce pomera, i tu se već nalazi jedna ogromna razlika. U smislu praktično značenje je da ljudi koji su zapadno, ono što mi znamo kao astrologiju, u smislu iz novine, to sad opet zvučeći kao da je zapadna astrologija samo nešto iz novine, nego ono što znamo kao ja sam škorpija, ja sam devica, obično pričamo o zapadnoj astrologiji.
ja se bavim veckom, a ona znači da, da su znakovi svi pomereni za skoro jedan znak unazad. Tako da ako si rođena lupom krajem blizanaca, možda ćeš ostati blizanac za tih par stepeni, ali ako si rođen na početku, vraćaš se znak unazad. A isti su znakovi? U smislu, da, nema, mislim, priča o vecku je zapravo priča o nakšatrama, to je nešto najlepše, to su, mislim, moja najveća strast, lunarne kuće, pa svaki znak ima po tri dela koji se, pa unutra još četiri, koji se mnogo međusobno razlikuju. I mislim da je možda najdragocenije što upoznavanje ljudi sa tim razlikama u mom radu, da li zato što je to moja strast, ali nije zato, više pokušavam da, da ne bude do mene, jako dobro rezonira sa ljudima i nekako mislim da im to daje tu istinu koju su tražili. A te nakšatre su, ne tražim neki sanskritski prevod, nego pokušavam da ljudima provodim šta je to. To je ono što nas nekako opseda, što nam odvaja kožu od, od ono prostora, što nas tera da želimo da izađemo iz nje, da ostanemo u njoj, sve što nas na dobar način opseda kao misao, kao životni poziv. Način na koji strukturiramo našu realnost, koji je nevjerovatno poetično i lepo predstavljen vedama, u stvari. Koliko horoskopski znaci imaju veze s tim? Aha, u smislu kao ono što mi mislimo da je kao da. Neka, neki strelac, da li je to to? Da li je to to, ono što mi kapiramo. Evo, ti si mene odmah pitao, a šta ti misliš da je, da. Da je suštinska osobina Škorpije? Tako je, mislim da opet tu moramo, ne izbegavamo odgovor, nego u smislu da se zapitamo šta mi to znamo. Mislim, ja verujem da su to neke, sve što smo znali u osnovi i srednjoj školi i pričali da su, ne znam, blizanci pričljivi, a da su, ne znam, ono, device dosadne i ne, sad uzeh dva pričljiva znaka. Mislim, ne mislim da jesu uvek, ali ljudi se mnogo više identifikuju sa svojom pozicijom meseca. Mesec je planeta koja vlada umom, koja vlada emocijama, licem, tako možemo i da učimo da nekako prepoznajemo ljude i energije oko sebe. Ali možeš ti da prepoznaš? Ne uvek. Postoji jedna divna stručnjakinja, Claire Nakti, koja se bavi baš onako facial features i time, prosto nevjerovatno, nekako šta je njeno oko uvidelo. Tako da ne bih rekao da sam tu pro, ali da, nekako oči, ukoliko su napred, ukoliko nekako imaju neku senku, ukoliko su matirane, vrlo jasno govore. Građe više govore o podznaku, jer prosto poznaki negde opisuju naše telo. Ali mislim da da, nekako na osnovu priče s ljudima ti već na osnovu toga čime se bave, kako govore, možda prepostaviš i koja kuća, nekako ovo ovde dosta liči na neku 12. na kuću izolacije, nečega gdje prosto moraš da se skloniš od realnosti da bi je napravio. Aha. A šta ljudi zanima kad dođu kod tebe? Jel dolaze sa nekim konkretnim problemima ili dolaze sa željom da im, ne znam, da. Ti iščitaš kakav će im biti ljubavni život u narednih godinu dana? Da. Ja nemam ništa protiv kada ljudi žele neku neposredni kontakt sa izvesnošću, ali mislim da je dar astrologije to da nekako nauči ljude da je ne samo da trpe neizvesnost, nego da upoznajući svoju istinu, da im je prosto sve jedno da li će nešto dogoditi. Neko da odemo od želje, ali ne na neki kvazi način, da mi sad ništa nikada ne želimo, nego da one nekako ne upravljaju celim našim bićem, rekao bih. Tako da, druga stvar koja možda uvodi, sad mi pade na pamet, da je to zapravo pod tema. Vi kao astrolog ili ti kao voditelj, mi ne možemo mnogo da utičemo na to. To je to pitanje determinizma, slobodne volje i tih velikih narativa. Ja ne mogu mnogo da utičem na to ko je meni klijent. U smislu, tebi će se uvek javiti neko, zavisno tvoje pozicije, recimo Jupitera, toga gde si ti nekome guru, ne mislim da sam guru, nego neki savjetnik. I onda nemaš ti tu mnogo prostora. Negde, kako da kažem, je meni zanimljivo da pratim ko se najčešće javlja, koja je to frekvencija. Sad mi neko glupo pričam, sad javljaju bi se ti klijenti, ali naravno postoje neki klasteri kao ovde su češći ovi, ovde oni. Začudilo me koji je ono broj, kako da kažem, straight muškaraca se interesuje za astrologiju, koliko njih bojažljivo se javlja za recimo finansijske predikcije, a onda nekako dođemo, ne mislim da su financije banalne, začuje Bož, nego nekako posljednog vremena se pokaže da oni zapravo su time želeli da sebi obezbede neku sigurnost, a onda da nekako uđu u sebe. A rekao bih da je taj klijentski rad najviše baziran, pa možda zvuči onako kao poetizovano, ali na tom buđenju
mislim, što i Đodiš i znači, prosto sve je ta nauka o svetlosti, da se nekako čovek približi i svoj senci, i svoj svetlosti, i svemu onome gde može sebe bolje da vidi. I samim tim verujem da moji klijenti imaju to od mene, da nekako odu sa više uvida, sa više, sa manje anksioznosti. Ali evo sad kad si pomenuo konkretnu situaciju da te konsultuju u vezi sa nekim finansijskim problemama, misliš da je to, da očekuju zaista nešto od astrologije ili im je potrebno ti da kažeš, e, bit će sve u redu, uloži na ovu stranu, zvezde su ti naklonjene. Da li ljudi veruju zato što imaju potrebu, zato što se dobro osjećaju u tome ili... Ja mislim da već pitanje, recimo sad ti si astrolog, ja pitam da li će se to desiti. Aha. Upravo ta anksioznost. Mislim da je to već jedna anksiozna situacija, kao nekako grizemo nokte. Naravno da si ti kao astrolog dužan da govoriš o tome, a ne da pričaš kako su, ne znam, da sad to staviš neki viši nivo. Ali nekako mislim da motivacije uvek, i kad idemo kroz razne nivoje nekog materijalnog, ne materijalnog kao pohlep, već toga da budemo uvereni da smo bezbedni i da, ne znam, imamo nešto. To je nužno. To je prosto nemoguće i prosto daleko od uputnog nekako privoliti ljude da rade nešto što će da ugrozi njihovu egzistenciju, mislim, ono, egzistencijalnu sigurnost. Mm. Ali hoću da kažem da nekako posle izvesnog vremena često, retko mi se ljudi jave sa nekim jako konkretnim pitanjem i onda nestanu. Obično iza njega stoji nešto dublje, kada se ta realnost prosto u zemlji. Pa zato mi je zanimljivo što mislim da ti tome pristupaš i kao psiholog i kao astrolog. Prima, taj pa odnos... Mislim da je to nekako, kako bih rekao, naravno da je stvar u tome, mi smo na faksu učili, ono, naš profesor metodologije, psihologije, ne znači se tačno rečenica, ali kao to da li je, pa onda neki tako namerno neprecizan termin, Mars bio sa Saturnom, aha, je manje važno nego da li je babica oprala ruke. Naravno da je važno da je babica oprala ruke i prosto možda ni jedna konjunkcija nije strašnija od neke užasne infekcije, ali možda bi se ona, nažalost, videla u karti. Zaista, prva kuća govori o načinu na koji smo došli na svet. Aha. I prosto to možemo jako lako da iščitamo. Ali, ne znam sad gde sam bio. Poenta u tome da nekako, kako kažem, mi živimo, mislim da je važno da govorimo o sredini, o podnebu, o nebu nad kojim smo. I nekako, ja mislim da zaista Balkan ima potrebu zbog niza nekih transgeneracijskih, socijalnih, ratnih trauma za izvesnošću. I za pozitivističkim, za metodom, za to ljudi imaju fakultet, on je stručnjak. Naravno da treba da imaju, mislim, ne treba svi nego u smislu odlaziš kod eksperta, očekuješ profesionalnu uslugu. Ali potreba za izvesnošću zapravo govori o tome koliko se ne osjećamo integrisano. I tu je potreban psiholog, nikakav astrolog. Da se nešto zaceli. I taj moment nekog postraumatskog rasta je moment kad se ulazi u nešto drugo. U smislu zacelio se, imao si neko dramatično, ljubavno, životno, zdravstveno iskustvo i ti sad više iskustvo, ti želiš da odeš u nešto što nije samo svetovno. Potpuno ono, to je po filozofiji o tome, kao ono, Kierkegaard, mislim, ono, taj neki religiozni, duhovni, kakav god self, nije ništa toliko, kako kažem, mitološki, abstraktno. To je prosto ono, razgovor sa pravim nekim sobom iznutra. I mislim da je to fora, da neko ljudi hoće nauku, hoće dokaze, hoće izvesnost. A mislim da se astrologija uči da trpimo. Ne da trpimo na izvesnost, nego da nam bude lepo, a da je to što manje zavisno od spoljnih faktora. Kako si ti to naučio? Teško. Pa mislim, ne bih rekao da to je taj neki, ono, ljudi često imaju neke ono, prekoncepcije da sa psiholog je uvek bolje od drugih ljudi ili da astrolog može da zna da li će da ga zgazi auto. Mislim, možda i može u nekom, ono, kako bih rekao, ali prosto, mislim, naravno, to je jedna lična priča. Meni psihologija nije bila dovoljna u jednom trenutku, u smislu da razumem šta mi se u životu događa. I mislim da nisam disocirao, u smislu da nisam otišao od realnosti i astrologiju, zato što sam ušao u neki kriptični simbol da objasnim ja svoje iskustvo, a nisam mogao ovako. Nego zaista mi je falilo biš ono, can I get a witness? Bila je takva situacija. I onda jednostavno, naravno da je lično. I nekako mislim da to isto je taj motivacija ličnosti.
ta težnja da budemo kao neki onako šrafer, tako zove ono, kad kao štikliraš pa svi možemo da replikujemo. To je možda korisno za, za kako kažem, za nešto jako egzaktno. Ovde je baš ideja da svako ima taj svoj moment gde je, kako da kažem, upoznao nešto što je više od njega. I to je skroz okej. Okay. Ne tripujem da sam neki wounded healer ili nešto, nego prosto mislim da je taj moment ranjenosti, gubitka, nekog iskustva koji menja život svima toliko važan. Mislim, svi znamo mnogo primjera gde, gde ljudi kao da odu, pa zato je, mislim da je stvarno retko, osim u Indiji, da se neko od, ne znam, ono, 15. godine bavi zaista učenjem astrologije. Mislim, ono, mnogi od nas su čitali astrologiju tada. Ali negde to dolazi sa onim delom života kada mi idemo unutra, ja bih rekao. I kada smo spremni da, da ne tražimo od spoljašnjosti neke, neke rezultate. Dobro, mislim, s obzirom na to da većina ljudi ne shvata astrologiju tako, nego se doživljava kroz horoskopske znakove i osnovne osobine. Koliko je to realno verovati u to? Zašto su ljudi toliko pale na horoskop? Mislim da je to isto fora. Meni je pitanje možda što, što ga i mrze. U smislu, to mi je kao druga strana tog novčića, što se pale. Mislim da ne bih, naravno bi tipski odgovor bio to kao magijsko mišljenje, Srbija, ranjena zemlja. Izvini, kad kažeš mrze, jel misliš obezvređuju ili... Kao, ma daj, kao, da. Molim te, misli, šta je to? Ne, naravno, postoje ljudi i to je neko ko je takav, ja nemam misao da to osobno manje vredno. Prosto nije u tom, iza mene hiljadu stvari neki obože. Ali prosto, mislim da taj deo koji kao, kao nekako naglašeno voli, ja ne bih rekao, ja ne srećem ljude koji su delusional, koji sad nešto ulaze u neke, kako bih rekao, disociraju. Ne srećem ih puno. Već ljudi misle da baš zbog toga što smo dosta trpeli gubitke, neke improvizovane uslove, to zdravo, mi kad kažemo magijsko mišljenje, to neko, jel da, da stvari imaju duh, biće, to je strašno konstruktivno. Mi se svi vraćamo na taj tip mišljenja kada prođe neka trauma, to što kad, kad smo bili deca i taj način da verujemo da postoji nešto još. I to daleko, kako bih rekao, to je bilo psihotično da mi verujemo da je sad, da mi zaista komuniciramo s nekim božanstvom na tom nekom od krvi i mesa nivou. Ali mi možemo se povežemo s te, kako bih rekao, mi možemo se povežemo sa nečim toliko izvornim što nije materijalno. Mislim, zašto, na primjer, lupam, eto, te neke bazične stvari. Zašto učimo iz fizike da energija ne može da se uništi, sad kao psihološka energija, ma može ona, šta sad, čuti. Mislim, malo nije realno. Totalno meni je nerealno ne verovati. Mislim da ljudi iz potrebe za, za značenje, iz toga što su bili stisnuti, astrologija često nastala u zemljama koje su siromašne. Vi se pitaju, pa kako astrologija tamo neke zemlje koje su propale, pa zato što su izgrađene kompanije u tim zemljama. Mislim, tako i negde, rekao bih, Balkan ima tu primesu potrebe da se, za buđenjem unutrašnje istine, a mislim da je ta mržnja iz onoga, u smislu, on nije lekar, on nije, on nema tablete za to. Nekako, ta, mislim da je, da je ta neka raspolućenost u pitanju. Mi mnogo disociramo. Mislim, mi smo jako, ja ne bi se uložio u neko ono politikanstvo, ali mislim, naša zemlja je oko sa jedne konferencije psihonalitičara pre 4 godine, više od 50-60% je nestrukturirano, u smislu jako niske psihološke organizacije. I onda iz te pozicije, kad bi neko jako uplašen uzeo astrologiju, pa sigurno bi nešto prestrašno moglo se desi. Ali neko ko uspeo da se nekako malo zaceli, on može, može da nađe mir, ja bih rekao. Pa i sreću, da, bit ću ambiciozan. A osim za ljude, astrologija je primenljiva i na zemlje, je li tako? Da. Si nam malo pre objašnjavao. Da, kako da ne? Pa ne, na primjer, eto, te neke... Ajmo za Srbiju, Beograd, nešto. Pa pazi, problem je u tome što je jako teško ustanoviti kad se Beograd rodio, jer je bilo raznih nekih promjena, pa se ne zna koji čart se uzima. Ja uzimam jedan gde u vedskoj astrologiji mjesec Srbije u Škorpiji, u delu koji zove Đešta. Ne mogu ja to da garantujem, to je bila strašna dezinformacija da ja znam da je to to, ali ona mnogo liči,
Jo, sad za ljubitelje astrologije gdje bi volao, to je jedan, često Škorpija bude omražen deo neba, zato što je to love and hate, u smislu ili ih ljudi vole, ili to što sam to omražen, pa nismo pa ne, o tome pričali. U smislu, pa ne, nego u smislu, kako to da objasnim, priča su polarizovana uverenja. Sada Škorpija, to je nešto strašno mistično, to nekako, kao da je nekako ekskluzivnije od drugog, ili je, ne znam, skaradno, ili je fenom, šta god. Poenta, taj deo neba je vrhunac doživlja da smo mi samo telo. To je mnogo zajasno. To je možda put između psihe i, kako da kažem, astrologije. Prosto, taj deo Škorpije ne da da se raspadne. I ona rečenica ne može nam niko ništa, je prilično dješta. U smislu, opstaćemo, mi smo telo, ne damo, nećemo umreti. I onda se teško, doslovno rečeno, spiritualizuje. Nije nemoguće. Uh-huh. Ali jeste taj deo Škorpije malo i, kako bih rekao, mogu bi da kažem da je to onaj deo gde mi, evo na primjer, ima neka serija s Nicole Kidman, malo kempa, ne mogu sjetiti kako se zove, da ona je neka hilerka, e ona je dješta. Šta ona tamo radi? Ne da ljudima da izgube. Ona ne da gubitak. Mm-hmm. Ona kao da malo vraća u traumu da bi, se, da bi neko ljudi izašli još jači. Aha. A negde kad ta dješta nauči da pusti malo taj gubitak, onda taj sloj duha uđe i onda ona može da bude strašno moćna. Wilhelm Reich, telesni psihoterapeut, učio je ljude o tim kako da u telo stave duhovnu energiju. To je dješta. Ali sad, ako mi samo ne dozvoljavamo da gubimo, može da bude baš strašno. To onda znači ne umemo niz drugih stvari. Ali recimo karte za koje prosto imam neke validne podatke, krajem prošle godine desio se, sad da li to kao zvanično atentat na Erdogana, ali bila je bomba u automobilu Erdogana, u prosto taj mesečni horoskop sam pisao da je vrlo moguće da će zbog jednog drugog dela Škorpije biti napadnut zato što je njemu to natalna pozicija, a taj deo Škorpije garantuje da će nešto na silu i to na najpasivniji način pokušati da se svrgne sa vlasti. Mm-hmm. Tako da nije to nikakav, dosta je ta mundana astrologija koja se bavi prosto svjetskim predikcijama, dosta je bazirana na, kako bih rekao, kao nekom istorijskom, ja idem unazad u vrijeme i onda gledam neke preseke. Vrlo je. Aha. Nema tu nekog, ja ne meditiram, dok mislim, neki ljudi to zamišljaju kao on ima neka ono, snoviđenja. Ne, nego to tako gleda. Naprimjer, COVID je bio, nisam ja jedini daleko od toga. Prosto koincidira sa ono HIV virusom, epidemijom, aha, sa time, ja sam napisao da će ljudi živjeti. Prosto ja sam sebe iznadio kao, ljudi će živjeti udaljeno, revolucija freelance poslova, svi ćemo biti udaljeni zajedno sami. Sam se pomislio, pošto nisi malo zastao na toj misli, kao, što bismo se odvajali po... Mislio sam u to trenutku neka revolucija prosto rada, to je sve imao kompove, ali ispostavio sam da sam baš dugo bili za tim kompovima. Ili imaš neku sad predikciju? Ovaj. Da pitam uopšte, ili bolje da se iznenadimo? Nešto isto zanimljivo, naprijed moram da napomenu, to je sad neki moj poetski deo, ko hoće da ga uzme, izvolite. Dakle, šatri su božanstvene. Prosto to su... Te lunarne kuće jako opisuju čak i oblike sa kojima se susrećemo. Dakle, zbog te nekšatre ti imaš takve oke na polju, ja imam nekako ovde kosinu i tako. I one, na primjer, kad radim svetske predikcije, jako određuju čak i oblike koje viđamo da emergeuju u svetu. I sad, na primjer, kad je bila Višaka do pre 6-7 meseci, ona označava graničarijski točak. I ti gde god unazad ideš u vreme, ti ćeš vidjeti bicikl, vidjet ćeš da je ono, čak i sam grnđarijski točak počeo da se upotrebe u periodu kada je ta karmička planeta tu bila. Sijalica, sve što ima te neke DNK, sve što ima kružni oblik koji može da zamišlja se rotira. Da bi sada bile ono crne rupe, sad su to termini nekako zvuče malo kao žuta štampa, ali prosto ovo što se šalju sad u kosmos, koje doslovno se tako rotiraju, do toga da nuklearni neki, da li se to zove reaktor, izvinit ćete, koji doslovno izgleda kao grnčarijski točak, prosto ima gornji donji deo i rotira se. Meni su te stvari, prosto iz nekog razloga, možda je to volim poeziju, nemam pojma, lepe kada vidiš da se doslovno oblici odigravaju, na, ono, ne znam, evo jutro sam video, pisao sam za novembar kako će ovi, kako kažem, umetnička dela, zbog jednog dela karme, trenutno u delu vage, biti jako sky high skupa. I zezanje, to nije bila predikcija, smo stavili Pit Mondriana, pošto nekako lep je pattern, ovaj,
Tako da nije to deo koji je stvarno predikcija, ali sam rekao bit će sky high, bit će rekordne cijene. I ono jutro se bilo, Pit Mondrian, ne znam, 51 milijuna evra. Tako da ja volim da gledam te neke manje anksiozne često teme, jer nevjerovatno je koliko čovjek iznenadi svojom destruktivnošću i to koliko će nešto dugo trajati. Ja sam pisao ratu krajem prošle godine, ove godine, ali iskreno ja sam mislio da će to trajati mnogo kraće, da... Tako, takvim stvarima je to koincidiralo da ne treba ovoliko, mislim, nerazumno dugo, mislim, uopšte, brat, fuj. Nego, za to za sljedeću si me pitala godinu. Da, pa recimo, za sljedeću godinu znam da, pazi, da znaš šta je fora? Budu naprimjer, ti veliki. Tu je, zanima me šta si ti to, u smislu, s čim si pojela nešto veliki, šta? Ne, nego se prave ti veliki horoskopi na godišnjem nivou, pa... Znaš kako ja to gledam? Eto, na primjer, da ljudi znaju kako ja to koristim. Prosto, te, ja ih zovem karmičke ose, taj Rahu i Ketu, Severni Uži Čvor, to određuje gde... u određenom trenutku se događaju inovacije i povratak na neke mnogo važne teme. I recimo, krajem ove godine, početkom sledeće, prosto neverovatno, ja sam išao ciklusima i ciklusima unazad. Na 18,5 godina dešavaju se osnovno replike tema. Od toga, pošto će to biti jedan deo ovna i jedan deo riba, koji se vezuju za iznenadan healing, isceljenje, lek, negu, infuziju života. Na nivou nauke je to predivno. U smislu invencije u nauci, transplantacije srca i jetre, to je sve bilo pre. Onda lekovi za HIV, tad su bili. Niz nekih drugih da sad ono, ne znam sad na pamet. Onda, kada to transponujemo na neki kolektivni, na plan moći, bude zeznuto. Zato što je to nenormalno fatalistička energija. Taj posljednji deo riba je u prevodu nekom vrlo onako grubom, omogućavanje života besmrtnosti, što bi značilo da ti hoćeš da tvoja vera i svašta nešto traje zauvek. Terorizmi, ali ajde sad i poslije sad imamo ih uvek, nego atentati su velike. Sad neko sam se zalepio za atentate, ovo je bilo iz nekog skroz drugog razloga sa Erdoganom, nego ovdje je ono napadnut Martin Luther King Jr., američki predsjednik, u Indiji neki Singh, ja to iskreno ne znam ko je to bio, koji je zapravo izvršio atentat, pa su njega napadali. Znači, nije prosto toliko atentata u tim periodima. Mm-hmm. Naprimjer, a to je to, neko svrgavanje moći. Onda... I to nas čeka. Tako je, to je glavna tema. Mislim da ono zašto treba da se držimo je prosto ta nenormalno jaka energija isceljivanja. Mm-hmm. Moram da te pitam i za retrogradni Merkur. Privodimo kraju, a ne mogu da izađem iz studija, da se nismo dotakli večite teme kod nas. Da. Malo pa neka retrogradna planeta nam služi kao opravdanje. To, zašto se ne hvatamo za Jupiter, na primjer, koji je mnogo, kako da kažem, mnogo onako debeljušnija planeta sa mnogo zbiljnim ishodima. Kad bi bio, na primjer, retrogradni Merkur, koliko ja negde ne primim se da ja ne znam šta svet misli, nego stvarno ne znam šta sve svet misli. U smislu, vratit će se bivši, vratit će se tema, Merkur, kasnije će mi prevoz kompovan. Ima bivši, ne mislim da ima smisla. Merkur može da se odnosi na dejtovanje, ali ne baš. Prosto je Merkur tad nekako bliže Zemlji, kad imamo natalno retrogradnog, on tada može da pokaže neke jače rezultate. Jer prosto neko ko je rođen sa retrogradnim Merkurom je mnogo fiksiraniji na mišljenje. Dođe spreman, na primjer, da ti imaš retrogradni Merkur, vrlo vjerojatno bi spremila strašno minuciozno svoj nastup. Unapred bi spremala šta pričaš. Što kaže moja prijateljica, najbolji način da upropastiš razgovor je da ga unapred pripremiš. Yes. Nema povezanosti. E, ali šta je fora? Kasnije će prevoz, da, moguće će kasnije. Avioni, takođe. Tehnika, takođe. I sad svaki je poziv, svaki retrogradni Merkur je poziv da ti to popravljaš prije nego što se to desi. Aha. Pa ono, servisirajte kompove, krenite ranije, mislim. Ali on, kad on daje neke ishode, samo što mislim da ljudi u to čitavaju kao neku poštapalicu za to da im je taj mesec strašno loš. Po Bogu, on toliko često ide u retrogradno da nekako bi bilo sumano to da, na primjer. A ovo, možda se zato za njega hvatamo. Ali baš je fore, pazi, nekako... Ja znam mnogo ozbiljne ugovore i poslove koji su sklopljeni tokom retrogradnosti. Jer prosto retrogradnost znači sve na re. Reevaluate, rethink, u smislu da samo prođeš ponovo. To ne znači, to samo koga mrzi da prolazi ponovo, on taj ne treba ni da sklapa taj ugovor. Ali kad je retrogradnost, možda je to najbitnija neka poenta, zapravo
je bitnije da se bavimo time. Jer nas vraća na tu temu, a ne da je odložimo. Retrogradni Merkur neću putovati, mislim. Da. Sumano. A misliš da stvarno ljudi te neke velike odluke na tome? Pobogu, ih. Ali to je taj fear-based, onako, u smislu, ako ti doneseš odluku, nekako, to je moj pristup. Ako ti se sinkuješ sa svojom istinom, nebitno ti je da li će to da se odigra u nekom plastično, fantastičnom smislu. Već jedno što ti to živiš, da li će to se desiti s polja, pa postaje manje važno. Ali ja od toga odvrćem ljude, da nekako, da ne znam neku drugu veliku temu, ali postoji sistem gde mi pratimo tema hadaša, odnosno ciklusi, kako nam se planete razvijaju, kada stupaju na snagu. Mnogo se menjaju, mi se mnogo menjamo, ako se držimo za to jedno, gubimo celovitost. Gubimo priliku da znamo sebe bolje. Ali za svakog je posebno, je li tako? U smislu ne delimo da, isti doživljaj. Ne, ne, ne. Realnosti. Tako. Kako ne da je Bože. A evo sad i kolega te pitao da li dva različita astrologa prave dve različite natalne karte? Mm-hmm. Ja bih rekao, apsolutno da. Zato što, ne, upravo zbog, recimo, Jupitera, zbog toga što nekako M će on tebi doći na deo karte gde će te, da kažemo, prosvetliti te reči, opet naravno velike zagrade, što nekako retro, na sasvim drugačiji način. I ono, to je ta linija. U smislu, bilo bi horor, da neko radi taj posao bez da zaista poznaje to, u smislu da mi projektujemo neke svoje prekoncepcije ili da negde imamo to neki osjećaj. Ok, svako ima svoje neke duže. Naprimjer, verujem da i takve ljudi nesreću s razlogom, bez razloga. Aha. Takve ljudi, nisu, po meni to nije ništa manje vredno. Neko ima tu, možda će da bude kik za tu osobu da počne zaista se bavi. Ali i dva neka strašno nabrijana astrologa, mislim da će dati drugačije. Zato što su velika je tema i u astrologiji, a Boga mi u psihologiji, držanje za te istine, možda time da zatvorim. Prosto šta je uopšte vedska astrologija, sad time zatvorim. Nauka o prenošenju znanja. Mi mislimo da su vede spisi. Nisu, ali ne bih sad o tome, jesu i nisu, ali to je zapravo način transmisije znanja. I ta elegantnost da ono opstane od te pra ono skripta do dan danas. I onda mi baš treba da imamo i poznajemo to nešto svoje lično upravo da bismo manje projektovali. A ti i ja smo dve različite osobe i nemoguće je da ćemo nekom dati isti uvid. I ne treba. Ne, ali to, taj moment... Zamisli to. Zamisli svi astrolozi iste predikcije. To je bio jedan potpuno beznadežan svet. Da. Neki zombiland. Ono. Ali je li to onda isto kao kad biraš psihologa ili biraš učitelja joge ili nekoga koga, pa ja verujem da ko treba da te... Birao bilo što, pa čak i lekara, tipa ono nešto najhiruškije, da su, ima čuveni eksperiment, ali istinit, ja verujem da nisam čitao fake news, kad ljudi prave ono, ne znam, lupam, sa armu, sa istim sastojcima, isto vrijeme, potpuno dva različita ukusa. Mislim, da. Da. Eto, sa sarmama završimo. Sa sarmama ipak zatvaramo. Hvala ti, Tušine. Hvala tebi, Dijana.